iako nije bilo nominacija, u petak večeras na Pink televiziji najava je i više nego šokantna, a riječ je o izbacivanju. Stefan Karić izabran je za vođu i on je bio zadužen da bude i red, koliko toliko mir u realitiju Zadruga. On je donio odluku da Dalila i Filip budu u izolaciji. A na Pink televiziji najava je bila da će večeras biti i izbacivanje. Produkcija je donijela odluku da večeras ipak neko napusti bijelu kuću i zauvijek se od nekoga večeras opreštamo u realitiju Zadruga. Sad, ko će to biti? Vjerovatno osoba koja je imala najmanju podršku publike tokom i glasanja. Ostaje da saznamo ko večeras napušta reality Zadruga i ko je to imao najmanju podršku publike. Produkcija izgleda odlučila da iznenadi za drugare, neko će večeras biti i negativno iznenađen kada i produkcija bude saopštila ko će večeras napustiti reality Zadrugu.